dobro sam, dobro sam. Koliko to može da bude dobro, dobro sam. Malo je rano, malo sam ja nemirna, malo se više junačim, ali takva sam, ne mogu drugačije. Da li ste se uželeli publike? Ma da, ma. Ja nikad u životu nisam imala pauzu da ne pevam 6 meseci. Nikad za pol veka pevanja, ovo što mislim. Sad to više nije pitanje ni para, ni ništa. Ne mogu jednostavno bez mikrofona još mesec, dva da je bilo, ne bi bilo dobro. A ko vam je pružio najveću podršku? Svi. Ali svi. I hvala im na molitvama, onolikim i podrškama, ali sve kolege do jedne. I ceo svet, i gazde, i menadžeri, stvarno je bilo. To nisam smela da se igram, morala sam da ozdravim. Kako je Nikolija reagovala sada kada ste se ponovo vratili, evo, nastupimo polako? Je li ona za to ili misli da još uvek treba da odmarate? Pa nije bila, ali vidjela je da sam potonula. Nije bila, ali vidjela je da ne odgovara ni onako. Ja ne znam ništa drugo da radim, znam da pevam i da kuvam. Šta da radim po ceo dan, znači moram da pevam. Prvo, ne mogu bez pevanja, ne mogu bez naroda. Pola veka je to tako i ne mogu ja sad, zato što mi je neko malo tu garao, da batalim sve. Večeras pevate 2 sata, hoće li to biti lek ili umor? Kako to? Ja se nadam da će biti lek. Pevanje me je uvek lečilo. Da će biti 2 sata, vidjet ćemo, ali nekako uvek posle pevanja sam zdravija. Ne znam, mi smo svi bili uplašeni. Da li ste vi bili uplašeni kada je usledilo sve ovo što je operacija, ceo proces oporavak? Da li ste osetili strah? Nisam, zato što sam ja bila na postu i moj pritisak je bio tada 135. Sa 85. Ja još uvek mislim da ja to nisam ni morala da radim. Međutim, ona slika kaže nešto drugo. I pošto je sa mnom sve u životu komplikovano da bi mene spasili, stalno me spašavaju, oni su mene odmah po kratkom postupku tamo stavili, a ja sve još uvek mislim da to nije moralo baš. Međutim, moj doktor kaže, kad sam ga ja iskreno pitala, je li moralo to da bude tako? Pa kaže, daleko ti je bila zima. Da. Da, bilo je. Jer ja znam, ja kad pevam, recimo, ja nemam nijedan problem. Ali sutradan, nije mi lako. Pa umaram se i ne mogu da dišem, svašta nešto. A dok pevam, nije mi ništa. Ja sam se vodila time šta. Kad mogu ovoliko da pevam, znači da mi sam dobra. Međutim, nije to bilo to. Čila se poruka onako najviše ganula. Kolege, verovatno su pružile podršku, slale poruke, ali mora da postoji neko ko vas je onako najviše. Sve su bile dirljive, ali Zlata Petrović je bila... Ne mogu više da se setim, jer je ona svaki dan pisala ovolika pisma. Da, da. Najslađa je bila kad je šapnula mojoj Nikoli u telefon. Treba li ti para? Srce moje. Kaže, Niki, ne, Zlatka, ništa nam ne treba i nije ništa trebalo, ali... Ma, svi. Ti se pitali da li se Brena javila, to sve zanima. Jeste, jedne noći se javila u 11 i rekla, mala, nemoj da me zezaš, šta da radim bez tebe, ti si jedina moja konkurencija i ja tvoja. Pod hitno da si ozdravila. Sjajno. Navikli smo, rekli ste da vam pevanje predstavlja lek. Očekuje nas period u kom će mnoge vaše kolege i koleginice održati koncerte. Da li vi planirate da napravite neki... Čekaj sad malo da dođem sebi, još sam ja rovita i još ja sad pipam. Meni je ovo prvo
pevanje živo ovako u zatvorenom prostoru. Ona Ruma mi je bila, ok, trg, pa ovako, otvoreno. Moram malo da uđem u kondiciju, ipak ja 7 meseci nisam ništa pevala. Pa ću onda da razmišljam šta ću dalje. Moram... Idete li na Pokulju, da vas to možda sve... Ne, na Pokulju sam ja bila sve vreme. Ja, kad su oni čuli kad sam ja otišla na Pokulju, njima nije bilo dobro. Jer ja sam pobegla na Pokulju 20. dan. Odvezla se sama. Znači, niko nije verao svojim očima. A baš su unuke reagovali, ste imali više sada vremena da se družite sa njima? Pa jesam ja, ali nisu one, one imaju punta. Vaš zete Relja, znamo da je mnogim napisao pesme, pa da li možemo da očekamo da vama možda napiše neku pesmu? Pa i ja očekujem. I ja čekam. Pa šta znam, nisam ga ništa nikad pitala po tom osnovu, ali mogo bi da napravi, bilo bi lepo, zna on to, on je negde u duši narodnjak. A jesi se čuli možda to dok moj posjeti sa Milom Stankovićem? Kako ne, svaki dan. Mi se čujemo redovno. Ne znam, pa vi trebalo da unajmite nekoga da odgovara na sve te poruke i pozive. Neće oni, oće mene, kao i mi svi. Mora da je bilo napor, da sve te poruke, višednevne pozivi. Eto sam malo Nikoliju ubacila u mašinu, jer ja sam, Bože moj, nesposobna bila. Znate li dobro što ona snimala, ispustili da bi ubacila nekoliko pesama? Jesam. Kako se to dopada? Sviđa mi se, meni se sviđa to što ona radi. Sviđa se, ali ona je kao ja, nikad, kod nje nije na prvu ništa, tek malo kasnije se u stvari shvati šta je pisac tamo hteo da kaže. Ona je rekla jednom prilikom da je mlađe generacije vas poznaju kao njenu mamu. Jel ste ponosni na to? Kažu da je to najveći uspeh svakog roditelja. Da, rekla da je u početku baš bilo teško, zato što imala taj teret, svi su očekivali. A sad se malo obrnula da mlađe generacije sad vas znaju kao Nikolina mama. Ne, sad je ovo Nikolina mama. Ne Vesna, nego Nikolina mama. Pa mora da vam je puno srce zbog toga, pa ja to najveći, valjda, da, ono da, za rodinu. Da, to je odavno, još pre 7-8 godina. Ovo je Nikolina mama. Hvala vam. Hvala i vama, deco.